Barbara, pre svega, hvala ti na toploj dobrodošlici. Mi smo večeras u Leskovcu i to je jednim sjajnim povodom, tvoj nastup, ali povratnički nastup i to neobičan nastup. Uspela si nešto što nijedan tvoj kolega do sada nije, čak i oni koji imaju daleko, daleko više staža radnog nego ti. Uspela si da napuniš diskoteku koja se generalno inače puni samo subotom, a ti si to uspela četvrtkom, ne samo četvrtkom, nego i petkom. A ja ću te naglasim da ta diskoteka prima oko 4000 ljudi, što znači da će tebe u dva dana slušati skoro 8000 Leskovčana i celog okruga. Evo, ja sad sve ispričala. Pa da. Stigao je exit u Leskovac, da, to je to. Stigao je exit u Leskovac. Kako si reagovala kada su organizatori rekli da je samo pola sata prodat cijela diskoteka za prvi dan? Pa ovako. Šalim se. Pa negde sam u neku ruku, neću vam sad lažno skromna, negde sam u neku ruku očekivala da će da se rasproda brzo, zato što nisam dugo bila ovde. Ali kad sam čula i da se drugi datum rasproda, ono fazon isti dan kad je objavljena, onda mi je to onako bilo baš neverovatno, ali neka, super. Mi smo došli da te pratimo, baš budući da si prodala dva koncerta u zastopnom, a i jedan od, u stvari oba pevaš tokom radnih dana. Znači, ništa mi nije jasno. Kaže... Ni meni. Jel ti prvi put u Leskovcu? Ne, zapravo, mislim, bila sam dok je bila stara La Casa, to je dosta manji klub bio, bila sam pretprošle godine, mislim, dva puta, i onda prošle godine mislim da nisam bila ni jednom, da, nisam, i tako da, znaš, nedostajali su i oni meni i ja njima, evidentno, tako da, da. Ajde možda mi objasni šta je to fenomen Barbare Bobak. Kad kažem tvojim kolegama, u stvari kad čuju ime Barbara, svima je prva asocijacija i opo, ta sve puni. E, da bog da ostalo tako. Pa ne znam kako se to desilo. Krenulo je sve od miksa onog i to su tako krenulo interesovanje. No tu moguće da je malo i onaj fenomen kao mase, znaš, ono kao da nekako ljudi kada čuju da dolazim, onda svi požure brzo da pokupuju karte i onda sve misle da će, mislim i bude rasprodato, ali misle valjda ono kao da požurim i onda se to baš brzo rasproda. Ja se ne žalim, ne znam stvarno kako je tačno došlo do toga i šta se tu tačno desilo, da znam, školu bi sad neko otvorila, ne znam. Ne znam kako bi je nazvala i koji bi smer bio, ali da, eto. Pitaju kolege, jel traži savjet kako to i koju pesmu ja sada da obradim da bi, eto, doživeo to što doživljavaš ti? Pa ne pitaju me za savjet, mislim, javlja mi se dosta njih ono da me pohvale kao svaka čast, kidaš, baš dosta njih ono, ne znam, Sanja Vučić, Edita, Andrejana, baš stvarno ima dosta, uglavnom žene, što mi je jako drago i onako, mislim, jako lepa kolegijalna atmosfera vlada između mene i mojih kolega, baš zato što ja nekako se trudim uvek da prema svima budem, jel, fina, profesionalna i samim tim onda nekako ukazujem poštovanje svima, pa ga onda dobijem i nazad, i eto. Barbara, videli smo tvog tatu. Tvoj tat ide svuda sa tobom na nastupe i to je baš lepo i to je čak i publika prepoznala i dobila si aplauz zbog toga, ali posljednjih dana odlučila se da prestiši svoju mamu, jel tako, na Instagramu? Da, pa mama se malo snebivala, malo se stidela i onda kada je došla kad su došle kolege sa drugih novina da snime tu emisiju, onako baš sam, ja sam se bojala malo kako će ona sve to, pošto je onako malo stidljiva i ume često recimo da zamuca tako kada nešto treba da priča pred ljudima. Međutim, super se snašla, drago mi je što su ljudi upoznali moju mamu i mog tatu, eto, da vide da sam iz jedne normalne porodice, pa eto. Pa da li ste izrodili ovako talentovano i lepu ćerku. Reci mi, kako kod tebe u domu? Sada, konkretno, izdala si pola albuma, doživljavaš ovaj veliki uspeh i sada, da li se nešto promenilo? Da li mama sad kad je u prodavnicu mora da se sređuje? Kako to sada izgleda? Ne, pa mislim, vidi, ni ja se ne sređujem za prodavnicu, znači ja u prodavnicu idem sa palmom na glavi i u ono trenerci rasparenoj i rasparenim čarobama, jer ja uopšte, ja prva nemam osjećaj o tome, a kamoli moji, tako da mi prosto, ja nekako ovaj lifestyle kao taj moment, te popularnosti i toga, ja to živim samo kada sam na svirkama i kada radim, a van toga ja bukvalno ne izlazim iz kuće, izlazim bukvalno do Marketa i do Lilija.
I to je to, idem, ono, družim se, uglavnom dolaze kod mene ove drugari ili idemo tako na neka alternativnija mesta gde ono, znam da me niko ne zna i mislim, na takva mesta sam generalno uvek išla, tako da nemam ja taj ošitak, pa nemaju ni moji. Recimo, šta ti je to popularnost donela, a šta ti je odnela? Pa, donela mi je naravno veliki obim posla, naravno nova, sve te neke stvari. Donela mi je dosta otvorenih vrata na nekim, ono, ljudi te prosto drugačije tretiraju kada si javna ličnost, znaš, i po nekim i restoranima i hotelima i svugde, naš, prosto kad te znaju ljudi, onda, naš, dobiješ neku, to je uopšte poznato, da dobiješ neki malo bolji tretman. A odnela mi je tu privatnost, odnela mi je tu slobodu da mogu da radim šta hoću, da se ponašam kako hoću, sam je tako, naš, malo mi je to čudno što tako kad odem negde moram da pazim kako se ponašam, ne smem da se zezam previše glasno, ne smem da pravim neke gluposti koje sam inače pravila, zato što će to odmah neko da slika, snimi i onda to je malo onako, zato ni ne idem nigde da ne bi dolazilo iskušenje. A recimo, se osjetila li sujetu od strane tvojih kolega? Pa direktno u lice nisam, čula sam onako indirektna prozivanja i za leđa i svašta nešto, naravno nikad pomenuto moje ime, ali između redova, naravno da sam čula i mislim, generalno, kažem ti, u lice nisam doživjela nikad ništa ružno, iza leđa i tekako, ali to me, čim neko nema petlju da stane ispred tebe i da ti kaže u lice nešto ružno, onda se ne važi nikad to, neka, kad to kaže tebi iza leđa, bar ja tako gledam. Sad, ajde da pročešljamo na prsaka i ove aktualne teme. Naravno, prva u nizu, ovih dana nas prati ta pesma za Euroviziju. Zanima me da li si ti poslušala sve kandidate, a znam da jesi, komentarisala si na Twitteru i doživala si i neke kritike. Zato što si rekla da su tebi svi dobri, ali da ti tastatura... Da, ljudi me nisu me razumeli. Želim da se objasniš. Nije isto reći meni se nešto ne dopada, svako ima pravo na mišljenje, svako ima pravo da kaže da mu se nešto ne dopada, ali da neko ko nema veze s muzikom komentariše kvalitet muzike, to već nema smisla. Ja sam u tom smislu rekla tastatura, žiri i sve, zato što prosto ne možeš, ako nisi nikada napravio pesmu i ako nisi u muzici, ne možeš da komentarišeš da je nešto dobro ili loše. Možeš da kažeš da ti se ne dopada, to je sasvim legitimno, ali da komentarišeš kvalitet, jednostavno nisi kompetentan. Tako da, eto, to sam htela da kažem. I naravno da publika odlučuje i naravno da publika bira. Ja sam uvek bila zagovornik toga da publika odlučuje, da publiku ne možeš prevariti, da publika bira, ali ljudi su me, ti neki određeni su me pogrešno shvatili, ali mislim, šta ja da radim? Ja stojim iza svake svoje izgovorene i napisane reči, ko može da skonta, može, ko ne može, ne može, šta da radim. Kaži mi, kome će ići tvoj glas? Jao, pa ne znam, ima ih baš dosta koji su mi dobri. Recimo, meni je sad najviše mi je u glavi Zejna. Da, Zejna je najbolje da mi je vrh i njoj je radio. Onako malo sam pristrasna zato što je Marko Drežnjak radio pesmu. I onda, verovatno njoj, super mi je i Breskvica mala, super mi je, ko mi je još super. Svi su mi na neki način super, ali Zejnina mi je pesma onako ostala baš u podsvesti. Onako, tako, šetam se i tako krenu u glavi da mi zove Zejna je najbolja, Zejna se nešto demonizovano ima u toj pesmi još i gledam. Ali neka, to je top. Zarazna. Reci mi, da li ti imaš ambicije možda da se u narednim godinama prijaviš da to takmiči? Pa, za sada ne, zato što to je baš veliki podvig. Ja kažem, ja se divim baš svim kolegama koji se odvaže na tako nešto, zato što to baš nije mala stvar, ti si pred ogromnim auditorijumom, plus nema ispravke, nema ponavljanja, znači na keca to šta si otpeo, nema ispravljanja falševa, nema peglanja, nema ničega, to je što je. To mi je onako malo strašno, jer svašta tu može da se desi, može trema, može da ti se stegne glas. Prvenstvo zbog toga, jer ja nisam 100% sigurna u svoje, ja sam sigurna u sebe ovako na teritorijama nekim koje su mi zona komfora, u smislu kluba i tako svega toga, ali da se pojavim pred milionskim auditorijumom na televiziji 3-4 sad, baš stvarno svaka čast svima. Možda nekada, ako se pojavi mogućnost, neka dobra pesma, neki dobar performans da uspem da odradim u 100, možda i hoću, ali za sada ne. Na drugi deo albuma kada? Šta? Ja treba da snimim drugi deo, ja sam poravila.
Nemam pojma, šalim se. Biće u narednih 2 mjeseca sigurno. Sa tačan datum ne znam, ne znam ništa, apsolutno. I sve kriju od mene, neće ništa kao zbog sreće, neće ništa da mi odaju dok sve ne bude kao savršeno. Mislim, onda oni mene samo dostave pesme i dostave mi ove, kako se zove, mood boardove za spotove i ja samo kažem može, može, ne može, ne može i to se odradi, sve se završi za 2 nedelje i samo se pusti, tako da sve, da, ima, i prosto tim razmišlja, svi razmišljaju, ja ono, više sam fokusirana na svirke i na to, pa kada dođe do momenta snimanja i svega, onda ću da, da znam sam se. Sam kraj želim da mi objasniš, pošto mi sad malo nejasno, 2 nastupa u 2 dana zaredom u najvećoj diskoteci, a ti pre neki dan najavila da ćeš prorediti nastupe i sad kako to izgleda kad su proređeni nastupi, zašto si to izjavila i kako će to u buduće da izgleda? Ne, pa vidi, ja sam recimo poslednjih 6 mjeseci ja sam radila bukvalno 4 dana nedeljno minimum, nekad i 5, pogotovo oko novogodišnjih praznika i oko svega i to je jako uticalo jednostavno taj toliki umor i tolika putovanja, toliko sve uticalo na mene dosta u smislu da mi je pokvarilo glas, počela sam već se čuo se jako taj umor i sve, ne možeš ti da budeš koncentrisan i predat do te mere i da izbacuješ toliko energije još da sve bude toliko tačno i dobro kada ti radiš 20. dan, mislim kada radiš 20 dana od 30. I onda sam u to smislu sam rekla da ću da proredim, da ću tipa dva nastupa ono nedeljno, eventualno jednom u toku mjeseca 3, tako kad se zadesi nešto, i to je to. Nisam mislila ću da prestajem da nastupam ili tako nešto, ali naš, samo će se smanji broj, neće biti 4-5, nego će biti 2, eventualno 3. Barbara, sad te pratimo do diskoteke. Ne znam kako ćeš ući, pošto smo mi tamo prošli kada smo dolazili ovamo da uradimo s tobom intervju i bio je red, što bi se reklo, odavde do onde. Kako se kaže? Nekako ćemo se provući, valjda. Kad vide tebe ima se sklone svi.